Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas mi smo klub crtanja i danas evo moja drugarica Angelina i Sara i tu sam ja naravno. I danas crtamo novogodišnje čestitke. Gledaj kako smo već započeli. Gledaj te, da. I ja sad ovdje pišem pismo da dam razum. I opet sam... Ovdje ćemo ovako da stavimo. Ovako. Pa ćemo da snimamo Saru, zato što je ona, zato što smo ja i ona i Angelina vođe kluba. I niko ne smije da ulazi u našu klub, osim nas troje. Da. Ovo je moja čestitka. Ovo je moja. A sa druge strane, evo imam. Da. Ne vidi se cijela Anđela, ovako. Vidite Irva se. I danas crtamo to, pa ćemo u novom videu, to je posle, dok mi uvedemo video, dok ga mi snimimo i to, izaći ćemo na YouTube i sad nastavljamo da crtamo. Vidite, malo ćete čekati, ali dobro. Brzo video. Brzo video. Brzo. Da, čuju se malo djeca. Ma došli su glasni kod ovog ludatka što počinu YouTube. Ne prijatelj moj. Ja sam to. Kako se piše i ja? Dobrije. Lepe. Čina. I slijedi jedan nešto za kraj. A pismo? Ja sam napisala pismo. Da vidim šta. Ajde, pročitaj nam. Brate... A ne, ovako samo staviš ovako dupfere. Tako. Znam, stavit ću, ali sad ću... A gledajte kako sam ja. Slatko. Preslatko. A njegovo je slatko. On kaže da je ružno. Vi koji kažete da je ružno, odmah izađite iz ovog videoklipa, lajkujte ga i... Subscribe-te. I napišite komentar. Da, ali ako vam se ne sviđa, brišite odmah sa YouTube-a. Da vas ne bi ja dočepala. O-o. Da, dobro sam. Bot sa Angelina će. Šta ja da kupim, sestri? Treba mi donesi da nam radiš. U potpisu sam. Srce. Oj. Sad, oj. Oj. Da vičem oj. Oj. Mi se malo ludači. Gledajte ovo. Propala. Mi se malo ludači. Ono što je first put. Jo, dobro. Sad imamo igrinska lice. Ok, možemo. Pada telefon. Sine, daj mi stolicu bolje. Što? Nemam našto da sedem ljudi tako. Što? Bježi. To je dalje dana. Ovdje možemo da radimo što god hoćemo i što god poželimo. Da, ali ovo poslednje, nemojte da se čudite. Ja ću lizati tu, ja, molim te, ja, hoću ja, molim te, ja, evo ja sam ti ja.
dajte mi. Šta ću svima da podijem? Svima još. Znači, ljudi, gledajte ovo! Ludujemo. Mi imaju tri lise! Daj jednu, ja hoću Coca-Cola. Svijet ćemo lise. Ali tri lise za nas sve ima. Da. A meni je Coca-Cola, tebi je ovo. Samo za nas, a ne za nam. Lise, gdje je meni? Ja, gdje je meni lise? U meni. Nije palo. Seko, šta ti je u džepu? Samo breva. Da mi je ližalica ovo? Vlazi, šta imam? Ali satiju. I problem sa lizom. Imamo mali problem, satiju, kaj te sekom. Bolje da ja sebe snimam, nego nije. Nije kod mene. Gde je moja liza? Opet zabuna. Gdje moja ležalica? Imamo jedan mali problemčić. Imamo jedan mali problemčić. Evo, kako smo da jedne što drugo? Imamo jedan mali problemčić, naš drugar Filip, nema ližalicu. Pa zato mislim da mu treba pokloniti ovu ližalicu. Ljudi, napišite u komentarima da li da damo Filipu lizu ili ne. Napišite odmah. Odmah. Jeste li vidjeli moju lizu? I dobijate srce. Je ti u džepu? Pa čija je ova? Ajde, lidi ga. Ajde, ja ću ti kupit morate. Kad pođem u školu. Može. Sad čekaj, to ću reći, sad ću reći ovi. Na kraju videa i kad postavimo, vi dobre, morate odmah napisati u komentarima, jer Filip će pre da otvori, jer ovaj ludak će da otvori pre nego što napišete.